Magični suljpa. Nema nekakvih posebnih promjena, maltene iste veličine, malo mu je požuteo ovaj list, mislim da je zato što ima one biljne vaši. Uspeo sam da ih istrebim koliko sam mogao, čini mi se da ih sad nema više. Ne bih baš da objašnjavam kako sam ludački, ali nema veze. Ova mahuna mi se čini malo veća nego što je bila. U principu, ako ovako ostane još 7 dana, hajde u vrh glave, najverovatnije ću ga baciti. To je ipak samo i ovako za vas sam to radio, snimao sam pasulj kako raste, nije to ništa ono, jel da se čovjek veže, zato nije ljubimac, a i ove ljubičice više gotivim. I kako su lepe. To su Kevine, ona je to ostavila kad se odselila. I palmu, to jest palme. Ali ajde, ovog sam samo ja sam odgajio. I to ne baš dobro, očigledno. Ja sam očekivao da će do sad porasti preko ovoga. Ali eto, prc mi lojka.